I ćao ljudi, dobrodošli u ovaj novi item shop preview, ali pre nego što ga počnemo želim da kažem o 1 billion organizaciji, svi su pozvani. Kako će to funkcionisati? Pa lako ljudi, sad ću da vam objasnim. Lajkujte prvo ovaj video, lajkujte ovaj video, ostavite komentar, a kad budete to radili imate link video koji će vas odvesti na video gde sam sve objasnio. Znači, da li imate 100 followera ili 100.000 followera, nije bitno, dokle god ste kreator content. Tako da, ako nemate dizajnera, naći ćete ga tu. Ako ste nov dizajner i nemate kome praviti dizajne, naći ćete nove youtubere koji su takođe tu, da radite za njih i onda oni da vas izreklamiraju. Tako da, to je za ovaj uvod. Nadam se da ste svi dobro, puni ljubavi i da širite ljubav. A koristite, idemo odmah game, pa ću vam kažem. Koristite ovaj sa kod dole, $GG u item shopu, ako želite da mi pomognete. A ujedno, ako snimite da ste nešto kupili i pošaljite mi na Instagram, možete dobiti gift. Tako da, ne znam koliko se ja čujem u odnosu na pesmu, ali mislim da me čujete sasvim dobro. Za dva dana novi event nešto, ljudi moji, ne znam, ali ja sam spreman. Ide gas. Uskoro počinju veliki giveaway i saradnje sa većim ljudima, tako da, ako želite vi možda ući u saradnju sa nama, javite se. Idemo da boostamo jedno 4-5 ljudi do 1000 saba, koliko budemo uspeli vidjet ćemo, a svi ovi koji žele free reklamu znate kako da dobijete, uđite na Discord, javite mi se pa ćemo da sredimo. Gledamo, braćo, item shop preview za ovaj dan i uradit ćemo to na brzinu. U ovom item shopu, ljudi, kao što vidite, imamo novi emote Smiz. Čekaj da vam pustim i zvuk, da čujete u stvari i zvukove neke. A da ne čujete zvuk jer je copyrightovano. Imamo znači ovaj skin ovde, vidite, dobra mala, 1200 V-Bucksa, dobar back bling, ima pištolj, sviđa mi se kako izgleda. Normalno ima više stylova. Neka lepa plavušica, dolar bi otkino, zna se. Imamo nešto kao navijamo, 500 V-Bucksa, ne znam ni šta je ovo, neki, šta je ovo, brate, ne znam šta je ovo. Imamo Grimoire, ovo je dobar skin, baš bruka izgleda kao Naruto, sviđa mi se i ovako kako izgleda, više stylove ima, back bling je bruka, Soul, predobar skin, čak i ovdje ima Soul, aha, mislim da je dolar. Imamo dva stala, sa kapuljačom i bez, ovaj skin vredi kupiti, ja bi ga kupio. Pickaxe, nije loš, dobar je. Čuje se onako. Ovaj mod smo vidjeli, ovo smo sve vidjeli ovdje, nije loš, idemo dalje. Imamo Dinama skin, braćo moja, tryhard skin, dobar. Uvijek lep, uvijek dobar. Imamo Bullseye, normalno sa dva stajla, tri stajla, ja se izvinjam, šta? Wow, znači poklanjaju nam sve za džabe. Dobra stvar je da ljudi otvoramo naš 5M server koji je već gotov, samo ga treba otvoriti. Ovaj mod je dobar, sviđa mi se, za 500 V-Bucksa vredi. A ovaj ne bi kupio za 500 V-Bucksa, ne sviđa mi se previše za 500 V-Bucksa, ali je dobar. I ovaj je dobar, ali nema zvuka, zato što je copyright. E, ovaj gift za 200 V-Bucksa je 10 puta bolji od ovog. De? Od ovog, ako mene pitate. Mislim, nije loš, ali puno je 500 V-Bucksa za to sranje, ne znam. Onda imamo Ninju, braću, i sve njegovo što ima. Imamo, znači, njegov skin, imamo njegov back bling, imamo njegov pickaxe. Opet ne znam koliko čujete. Imamo njegov emote. Imamo više stylova njega. Kao što vidite. Njegovi pickaxe je samo 800 V-Bucksa, 300 V-Bucksa kupio bi, vredi. Imamo ovaj skin, sviđa mi se, wow, kako bruka skin, kako guzim. Da, baš je fina, kako guzim. Back bling, šta je ovo? Dobar skin, pickaxe, strava, sve u fazonu, sviđa mi se. Vidi, svaki put kad udariš nestane deo. Nice, i kako se posle vrati, brate. Kad nestane. Onda kad izvodiš pickaxe, poratiš. Jagoda, braćo, jagoda. Da, kupuj to, braćo, ne zato što je bruka skin, već zato što ima joj albiotkina. Da je prava.
Jadno, idemo dalje, pali se na Fortnite skinove. Onda imamo ove futbalere što smo videli u prošli shop, 1500 V-Bucksa. I normalno sa više stylova, imate ovo ovde razno da menjate. Boje, lavove, tigrove, backblingove, sviđa mi se fazon. Imate ovde 25 stylova fazon, ono da menjate sve i svašta. Od muškog do ženskog, od ženskog do muškog, pa muško na muško, žensko na žensko, Zizu in Veita. Imamo Lo Go A Go Go Backbling, također ima više stylova, ja bih koristio ovaj GG, ili ovo kao kralj, ili ovu rodu, ili delfina kao čodu, orla, pogotovo ovog orla, da. Ovo nikad ne bi, brate, liči mi na pumu onog pedera, što vređa mog oca i decu i ljude. I naziva devojke kurvama. Fuj! Ti ne zaslužeš da ima ženu. Bezobrazniče jedan, ti si bezobraznik. I daj, šalji grifere ljudima na streamove. Da bi svi videli da su to njegovi moderatori. Da svi pišu, a to su pumini moderatori, da svi znaju ko je puma. Pa glup si, brate, što to radiš. Prestane šalješ moderatori ljudima da grifaju na streamove. Jer sudija kaže, kraj, svi su te napustili, ovi veći, brate. Niko te više ne miriše mnogo, samo da znaš. Imamo Golden Pig Skin. Braćo, dobar je pikex, imam ga. Neko mi gifto, ne mogu setim ko. Imamo ovaj pikex, isto futbal, nešto futbal. Imamo glider kao loptu. 500 V-Bucksa, dobar je. 200 V-Bucksa, emo, dobar je. Imamo, dalje, ovo smo videli u prošlom shopu, imamo ove... Znači sve boje futbalera, najviše mi se sviđa ova riba, liči malo na kiku, lepa je kao ona. Ali kika je lepša. Ovi lik mi liči na TFU ili Glensa. Imamo Venoma, to smo sve videli u prošlom shopu, neću previše ni pokazivati. Ali smo videli. Ovaj skin kako ima lepo lice, onako, onako, šta me gledaš tako mrko? Dođe ovamo, da baš je lepa. Počeli su praviti lepe skinove. Ovo je Bruka Pack, ovo morate kupiti, braćo, definitivno. Bolje kupiti ovo nego ona tamo govna. Dobijete 1-2 skina plus mašnicu. Ovakvu mašnicu bih volio da stavim nekoj ribi na leđa i da je gledam od pozadi kako radi sklekove. Dobro, idemo dalje, tu je Raven posebno i ovo. Tu vam je također set sa ovim gliderom koji je mnogo cute, ovim pikexom, emote 1, emote 2, oba imam, sviđa mi se. Ovo bi također kupio, mnogo bruka. Pikexi nisu loši, ali nisu nešto ni za mene, lično kažem, a dobri. Ovo smo sve ostalo videli, na brzinu ću vam samo pokazati ovako. Ovo smo sve videli u prošlim item shopovima. Ovi skin mi se sviđa, vredi, ovaj nikad ne bi... kupio, ovo bi sve kupio, za 2000 V-Bucksa sve mi je bruka, ovo mi se mnogo sviđa, Psi Rider, mnogo mi se sviđa, podsjeća me na jednu seriju, mnogo dobro izgleda, full je, skroz, onda imamo Ghost Ridera, također smo videli, mnogo dobro izgleda, sve njegovo, bruk izgleda, bruk izgleda, ovo bi također kupio. Tu nam je Silver Surfer, također mnogo dobro izgleda i sve njegovo što ima u setu, od pikexa do skina, backblinga, sve. Strašno dobro izgleda. Sad ovdje imamo posebne njegove iteme. Imamo Daredevila što smo također videli. Backbling nešto se ne vidi. Aha, evo ga, vidi se. Imamo njegov pikex, imamo njegov glider. Imamo posebno skin, posebno pikex, posebno glider. Ovo nikad ne bi kupio, teško sranje. Ovo mi se sviđa za 300 V-Bucksa, dobro je, Daredevil je bruka, braćo, kupite ga ako ste u mogućnosti. Normalno sam sa kodom $GG. Pogledajte obavezno video koji sam rekao, 1 billion, tu je Blade, crnac, protiv vampira, da uništi hejtere, easy, reši hejtere, invalida. Idemo dalje. Ovo je sad posebno nešto. Ovo! Nikad 1200 V-Bucks, ne znam šta su mislili. Ovo, da, 200 V-Bucks, hvala na giftu mom bratu. I to je to od ovog item shopa, sem što imamo limited time offer, gde možete dobiti ove skinove, 3 pikexa,
3 skina, 3 back blinga, vrepovi i ostalo, samo 14 dolara, ali znate šta, neću da kupim ništa buraz, jer je Fortnite propo. Rekao sam svima, uzmite mi sve suportere ako hoćete, ne trebaju mi. Imam nešto novo, mnogo jače od toga, tako da vi se tu bakćete sa tim, sa sićom. Šalim se malo, ali ne ozbiljno, nisu mi toliko potrebni suporteri. Koristite sa kod Markonix, sa kod, nemam pojma, Splatoon Valid, boli mu. 5M server se uskoro otvara, 1 billion Discord se uskoro otvara, svi ste pozvani. Ali nemojte da namestite grešku, ali ako budete namestili grešku morat ću da vas rešimo. Morat ćemo da vas rešimo sa Discorda i nastavimo dalje bez vas. Tako da jebi ga. Očekujem vas sve na 5M server da dođete da banete, to će biti novi main content. Pored Fortnite-a koji ću malo igrati onako u slobodno vreme. Ali iskreno malo me smara, nije više Fortnite to što jeste. I idem dalje od njega jer znam da će propasti, tako da... Ništa mi više toliko ne privlači ovaj Fortnite-u, pa čak ni ti supporteri i sve to. Slobodno izbrišite kod ako hoćete, boli bo. Tako da, 5M server se uskoro otvara, uđite na naš glavni server da bi ušli na 5M server i također pogledajte link koji ću ostaviti na ovaj video kada se uploada, pa posle jedno, nevam pojma, ono, 10 minuta. Ili pogledajte kanal pa ćete ga pronaći. Tako da ovom prilikom želim vam sve najbolje u ovom danu, lepo se provedite, uživajte, nedelja je, odmorite se i vidimo se u sledećem item shopu i najverovatnije kasnije u nekom videu ili live streamu. Ćao!